주의 요야님의 사랑하신 누나와 믿어봐라 너희도 잡사지다 나무의 사마주나 바다의 곳에 말이 내가 인행신 이토라시 Vojvodina, procvetaće naša. Ne čujem. Ne bi pogrešili Vojvodina. Vojvodina, procvetaće naša. Ubitom i će tako. E sad, rekli su mi da ne zaboravim, ovo zašto smo mi ovako dobro pevali, a nadam se da će se naš prijatelj Blizanac, da će potvrditi. Ovako smo pevali zato što smo na put iz Novog Sada krenuli sa lebom, naravno namazano, sa mašću i crvene paprike, naravno. I crvene paprike, znači zdravo smo se dobro hranili od ranog jutra, pa ćemo valjda nastaviti i zato tako dobro pevamo, pošto smo podmazani. Pošto ste se zagrejali, primio sam vas sve u hor. E sad ćemo otpevati još jednu, da bi zaslužili maksimalno. Pošto se ovde guraju naši, a ima i ovi naši s druge strane, a svi su naši, ajde jednu pesmu za... Ja vas molim da ne vičemo kad je kulturno-umetnički program. Da. Hvala lijepo. Sačekaj to još posle, važi? Važi. Evo ako, još jedna pesma da otpevamo zajedno, tamo se lijepo zagrejamo. Nismo, ovo što curi, to su emocije. Da. Kako ide pesma naša? Večeras me, dobri ljudi, nemojte ništa biti.
će manje boleti, neka suze tiho teku, pa će manje boleti. Ajmo, pevamo svi. Ne dirajte mi večer, u spomenu meni. Ne dirajte mi rakicu, jer ja ću se vratiti. Ne dirajte mi večeras, u spomenu meni. Ne dirajte mi rakicu, jer ja ću se vratiti. Još u sebi čujem majku kako tužno govori. Kad se jednom vratiš, sine, ja ću te čekati. Kad se jednom vratiš, sine, ajmo svi pevamo. Ja ću te čekati. Jer ja ću se vratiti. Ne dirajte mi večeras. Ajmo, biciklisti. U spomenu meni. Ne dirajte mi večeras. Jer ja ću se vratiti. Mene zovu moja polja. Mene zovu tambore. Prije nego sklopim oči, da još jednom vidim sve. Prije nego sklopim oči, da još jednom vidim sve. Ne dirajte mi večeras, u spomenu meni. Ne dirajte mi ravnicu, jer ja ću se vratiti. Ne dirajte mi večeras, u spomenu meni. Ne dirajte mi radicu, jer ja ću se vratiti. Ajmo rukama svi. Ne dirajte mi večeras, u spomenu meni. Aj, koji nije naš, ne more. Ne dirajte mi radicu, jer ja ću se vratiti. Ne dirajte mi večeras, u spomenu meni. Ne dirajte mi ravnicu, jer ja ću se vratiti. I poenta pesme. Jer ja ću tu ostati. Mislim da su bicikliste zaslužili da jedu. Jedan veliki aplauz za bicikliste, čak iz Nova Sada.